Rat između Autobota i Decepticona je postajao sve žešći u njihovoj želji da dođu do Minikona. Pobednik je onaj koji sakupi najviše Minikona. I ako to budu Decepticoni, onda će Megatron i njegovi zli Minikoni kontrolisati univerzum. Naša jedina nada da kosmos ostane u miru je da Optimus i Autoboti unište Decepticone. Sada, spremite se za novu borbu. Transformers. Izdaja. Morate prvo mene da prođete ako želite Minikona. Gde je čistač kad nam je potreban? Nemamo ni traga, gospodine. Verovatno je pobegao pod vijenog repa. Radio bih se da je tako. Da li se borite ili pravite žurku? Sideway, kreni. Idem. Nismo jednaki u ovoj igri. Preostaje mi samo jedna. Transformacija! Nisam ti naredio da se evakuišeš, budalo! Pucajte! Doslovite se već jednom! Zaustavite tog Autobota! Nemamo nikakve šanse protiv istog mača koji je vama naneo toliku štetu! Ostavi ga na miru i dalje vide rane iz prethodne borbe. Zašto me apsolutno svi podcenjuju? Iznenađenje! Smokescreen, Hotshot i Sideway mogu da se pobrinu za Decepticone. U međuvremenu mi ćemo da potražimo Minikona. Razumem, gospodine! Transformacija! Izgleda da ste saterani u ugao! Odličan potez, Sideway! Sredili smo ih brzo i dobro! Odlična borba, Hotshot! Volim kad spasavam univerzum, mislim stvarno je cool! Hej, Red Alert! Isplatio se trening koji si imao sa Hotshotom. Čini se da sad ima potpunu kontrolu nad zvezanom sabljom. Hotshot je sada ultra dobar. Možda, ali Hotshot ima još mnogo da nauči. Dokle god nije previše samouveren u sablju, neće upasti u neprilike. Transformers. Glupi robot! Danas je dan kada ću se konačno osvetiti za poniženje koje si mi priredio. Našao sam ga, Hotshot! Minikon. Sideway, odlično obavljeno! Minikon pripada meni! O, ne, neće s Megatronem! Hyperdrive! Kakvo je stanje kod tebe? Uzet ću ovo, hvala! Ne po koju cenu. Uzeo sam Minikona, a sada brzo odavde! Nema šanse. Pusti me! Odmah me oslobodi ili ću zamrznuti tvoje čipove za celu večnost! Hotshot! Sideway, dolazim da pomognem! Hyperdrive! Idemo na vožnju! Interesantan preokret. Hotshot, gde si? Nigde ga ne vidim, gospodine. Hotshot i Sideway su teleportovani sa Megatronom. Odlazak Hotshota i ostalih bio je kao scena iz naučno-fantastičnog filma i niko od nas nije mogao ništa da uradi. Odmah me pustiti, odvratni virusu! Jesi li dobro? Probudi se, Minikono! Naređujem ti! Moramo da ga zaustavimo. Nemamo čega da se bojimo. Poslušaj moje naređenje! Požuri i probudi se za mene! Prokleda si!
Neka ovo posluži kao upozorenje. Neće me niko obmanjivati. Rekao sam ti da ćeš dobiti šansu da ga pobediš. Dok imaš zvezdanu sablju, ti si nepobediv. Meni je to okej. Napadni bazu Decepticona i uništit ćeš svog neprijatelja jednim udarcem. Da, problem je da pronađem njihovu bazu. Uskoro ćeš dovoljno naučiti. Onda ćeš dobiti svoju šansu. Da? Sećam se sada. Srećan dan za mene, nesrećan za tebe. Ajde, zvezdana sabljo, vreme je da jednom zauvek zatvorimo ovu rupu. Kako su autoboti došli ovde? Dosta priče. Otvorite vatru na njih. Transformers. Hotshot i Sideway su sigurno slučajno teleportovani u bazu Decepticona. Što znači? Gde su oni sada? U bazi Decepticona, glupane! Gde drugde? Nadam se da su dobro. Malo se brinem. Biće oni dobro. Pričam o Hotshotu. Niko ne može da ga dodirne kad je naoružan zvezdanom sabljom. Da, i ne zaboravite da je i Sideway sa njim. Verovatno su do sada rasturili Decepticone s jednog kraja baze na drugi. Ma sigurno. Hotshot im je sigurno sredio sve čipove do sada. Mislim da dovde osjećam nagorelo ulje. I ja. Optimuse, ja kažem da odmah idemo u bazu Decepticona. Slažem se, potrebna im je naša pomoć. Ne znamo gde je njihova baza, tako da je potera uzaludna. Treba da sedimo i čekamo. Red Alert, možeš li da upotrebiš podatke koje imamo i pokušaš da otprilike odrediš lokaciju njihove baze? Pokušat ću, Optimuse. Transformers. Izgleda da imamo pravu malu borbu ovde. Sideway, ovamo! Probajte moj laser! Izlazite! One kukavice su pobegle napolje i ostavile nas u svojoj bazi. Misliš, ne bih bio tako siguran. Vidi ovo. Kad budem ispričao Optimusu. Ej, mi smo na mesecu. Znači, tu je njihova baza. Imamo sreće, ostavili su nam trag. Ne znam, Hotshot. Možda je klopka. Ej, koga je briga čak i da jeste? Zvezdana sablja će izaći na kraj s tim. Idemo! Sažalit će što je poverio toliko poverenja u svoju sablju. Dobrodošli budalasti autoboti. Potpuno ste opkoljeni, a sad zvezdanu sablju ako nemaš ništa protiv. Odmah predaj sablju i možda ćete imati dovoljno sreće da spasite svoje bedne živote. Mač ostaje sa mnom, druže! Sad sklanjaj svoje mikroprocesore! Želiš grubu igru, jel tako? Pa, meni to odgovara. Volao bih priliku da izbrišem tvoju memoriju. U čemu je trik? Priča kao da drži sve karte u ruci. Upozorio sam te, Hotshot. Sideway je bio u pravu. Ovo je klopka! Sideway, ovamo! Opkolili su nas i ima ih više. Izgleda da oni ipak imaju mozgove. Nemamo baš mnogo šansi. Dobro kažeš. Ajde da bežimo odavde i promenimo našu situaciju. Ja ću srediti dvojicu iza mene, a ti se pobrini za ostale. Sad! Hyperdrive, prolazim! Baci ili ćeš zažaliti! Optimuse, nadam se da to nisi shvatio lično. Transformers. Transformers. Ništa
Ništa nisam pronašao. Ne mogu da izračunam gde je baza Decepticona. I šta sad, Optimuse? Nemamo drugu opciju, osim da čekamo. Kažem vam, nema razloga za brigu. Da, opustite se, postajem nervozan. Ne dižite frku. Šta ti radiš ovdje, Optimuse? Hej, Sideway, obustavi paljbu, to su Optimus i momci iz baze. Razmisli ponovo, Hotshot. Šta to treba da znači? Zašto puca na naše momke? A? Optimuse, pazi gdje ciljaš! Da li sam poludeo ili on mene gađao? Hej, rekao sam ti da mi je žao! Hotshot, ovo su samo hologrami. Decepticoni koriste slike kao paravan. Ja i moje pametne ideje. Brzo, ovdje dole. Možda su hologrami, ali njihovi laseri su pravi. Sigurno je simulator ovdje negdje. Znači, samo treba da uništimo simulator i zaustavimo ovaj film. Pogledaj. Izgleda da je lažni Optimus pun sebe. Ja ću otići gore da ih zadržim. Ti ostani ovdje i pronađi simulator. Važi, pazi na leđa. Ne želim da se povrediš. Biću ja dobro. Ha! Ajde, momci, pratite me u svetlost. Možda su samo običan light show, ali dalje je dobar osjećaj uništiti neprijatelja. Ovo i zvanično postaje jezivo. Zaista se nadam da ovo neće boleti. Važi, zahvali mi kasnije. Još malo pa sam završio sa hologramima. Mada je ovaj posljednji delovao cool. Moram da pronađem način da uzmem zvezdanu sablju od tog autobota. Da, ali mač je previše snažan, nikad nećemo uspjeti! Pa šta predlažeš? Da dozvolimo amateru da zadrži zvezdanu sablju? Da li imamo drugog izbora? Bez zvezdane sablje, Hotshot nije ništa više od prosječnog, ne, on je lošiji od prosječnog vojnika. On je toliko snažan samo zato što ima zvezdanu sablju. Zar niko od vas ne želi da zameni mjesto sa njim? Hoćete da kažete da onaj ko uzme zvezdanu sablju može da ih zadrži? Starscream! Pod kojim kamenom si se ti krio? Pa šta imate da kažete, Megatrone? Ratnik koji je sposoban da uzme zvezdanu sablju sigurno je vredan da je zadrži za sebe. Penji se, Hotshot! U redu! Uradimo to! Zvezdana sablja će biti moja! Neko se ja pitam! Sideway, ti kreni na Megatrona, a ja ću na ostale! Šta kažeš na borbu 1 na 1? Da, šta god je potrebno da ti uzmem sablju. A ja ću je uzeti! Megatrone, igra je gotova! Niko ne ponižava Megatrona i doživi da to ispriča. O ne, ja nisam tako čuo. Ne, ja nisam tako čuo. Bojim se da si me pobedio posljednji put. Veruj mi, Starscream, zvezdana sablja pripada meni. Čini me nepobedivim. Razmisli ponovo. Megatrone! Sideway, on te zarobio? Siguran sam da ti je jasna situacija. A, ti prokleti! Ostani tu, ti se ne mešaj, Starscream. Hotshot, ovamo, lepo i polako. Predaj mač i ne pomišljaj na gluposti. Osim toga, ti ne bi želeo da se nešto dogodi tvom prijatelju, zar ne, Hotshot?
O, divno. Stara žrtvuj partnera ili izgubi vredno oružje priča. Šta sada radim? Zvezdana sabljo. Obećao sam da ću raditi sa tobom da bih doneo mir i pravdu univerzumu. Ali šta sa Sidewayom? Ne mogu da žrtvujem njega, niti bilo koga drugog. Nadam se da razumeš. Oprosti mi što sam prekršio obećanje. Ne radi to, Hotshot. Zažalit ćeš. Ništa nije vredno partnerovog života. Ne mogu to da uradim. Divna predstava hrabrosti i sentimentalnosti. Jedva čekam da vidim šta se dešava u sledećoj sceni. To je dovoljno. Baci sablju i udalji se. Upozoravam te, ne radi ništa glupo. Imaš moju reč. Sad oslobodi mog partnera. Udalji se, rekao sam. Idi do tvog prijatelja. Imaće celu večnost da proživljava ovaj divni trenutak. Nisi povređen, Sideway? Preživeću. Zašto si dao sablju za mene? Vratite mi se! Jetstorm, Runway, Sonar! Ovamo! Povezivanje zvezdana sablja! Konačno! Zvezdana sablja je ponovo moja! Zašto si me izdao, Sideway? Rekao sam ti da ćeš zažaliti. Ti si sve vreme bio Decepticon. Verovao sam ti, a ti si me obmanjivao sve vreme. Kako sam mogao da budem tako glup? Trebalo je da znam. O, nećeš. Izgubio sam zvezdanu sablju! Upoznajte novu neviđenu snagu u univerzumu! Moje! Sablja je opet kod njenog vlasnika! To je bila zamka. Ne mogu da verujem da to nisam odmah primetio. Baš zato ti od svih ne zaslužuješ da nosiš sablju. Imam te! Još uvek se oporavljaš od šoka, jeli? Jel ću da ti pomognem da se vratiš u realnost? Biće mi drago da ti pomognem! Dajte malom autobotu malo specijalne deceptikonske pažnje. Čestitam ti, Starscream. U šta to gledate? Pogađaj. Nemoj mi reći da ćeš da ga pustiš. Ne budi smešan, sad je predaj. Ali rekli ste da mogu da je zadržim. Da, valjda jesam. Naravno. Onda mi učini malu uslugu. Reši ovu propalicu njegovih muka. Da, gospodine. Stani. Nema potrebe da ga doklečiš. Hotshot! Potrebna mu je tehnička podrška. U redu. Nikada nismo videli Hotshota tako oštećenog. Prošlo je dosta vremena dok nije došao sebi da nam kaže šta je bilo sa Sidewayom i zvezdanom sabljom.
sablja u mom posedu. Ja sam neporecivo najmoćniji ratnik u univerzumu.